Kud voze sile? Ajde skreni, ajde Tajo pomozi, sudarili smo se s namestajem. Treba nam puno prostora da može da se vozaju kola. Ajde. Ha, u fotelju! Šta ćemo sad? Verovatno na dupe. Mali moj vozač. Da, ja moram. Ali, znaš, taj, ostaće ona za 2-3 dana maher. Maher će biti i nema tu šta. Tada!